Pozdrav svima ljudi, hvala što ste kliknuli na ovaj klip i danas ćemo igrati Clash of Clans iz početka. Ne brinite, ja sam saznao neki način. Prvo nisam htio da ga gledam do kraja, pa nisam skontao o čemu se radi. A posle kad sam ga odgledao do kraja sve mi je bilo jasno. Dakle, ovaj klip će bude 10 minuta, možda i više. Malo da krenemo, da steknemo ono malo. Da steknemo ova čudesa, da se malo uvedemo u igru, kako bi se to reklo. Tak. I sad, svi mislite da treba da se postavi sve ovako odjednom. Ne, samo postavite dva. Ova tri sačuvate ako vam zatreba. Evo. Ova je šta nam pokazuje šta mene briga. Boli mene briga. Ova dva vizira da mogu da unište ovo sve. Evo. Nisam siguran da može baš jedan, ali dobro. Kupit ćemo još jednu builder kućicu. Sad ćemo ovdje da kupimo ovo za eliksire. Nećemo da platimo, sačekat ćemo. I ovo ćemo da sačekam. Neću imati da štedim da kupim i trećeg buildera. Jer na mom drugom akauntu imam tri buildera. I sad skupljam da kupim četvrtog. Jer baš ovo... Jer baš trebaju builderi. Pošto ja nisam upgradeo, kako bi se to reklo, ugrađivao. Ja sam samo ovo... Samo sam buildao TH i sad treba sve da ugrađujem. I to. Pa, koristit ću samo gemove kad bude ono zaista potrebno. Neću da platim i vidimo se kad ovo bude završeno. Kao što vidite, ovo se završilo. Iako je trebalo malo manje vremena, pa sad ćemo da ataknemo nekog. Da ga, to jest, nataknemo. Sad ću samo koristim njih. Pošto neću ja da koristim svoje one vizarde. Njih ću da čuvam. Ovo još malo pa smo ga uništili. A ovo je glupo, pošto su ti goblini. E, super. Ovo ima da nam se zove ste Vuk. Vuk. Stevuk Gaming. Ja se koni 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pući! Ostavi nas bre više ženo, bre nisam glup. Igrao sam ovo. Singin da se logine. Pošto ja imam dva akaunta. Ja dan sad ću da koristim za Stevuk Gaming, to ću da koristim za snimanje. A onaj drugi što imam da ga koristim samo za moje potrebne. Naprimjer da se igram i to. Pošto ne bih želao da izbrišam onaj akaunt i sve da krenem iz početka. Meni bi bilo to glupo. Čekaj, kupim malo ogradica. Kupili smo, a za Town Hall treba nam 4000, brzo ćemo. Stavit ćemo ovdje da se ugradi. Vidimo, a nemamo ono, dobro. Kupi, to. Stavit ćemo samo na drugoj strani.
što udim Canon i vidimo se kad se ovo završi. Molim.